kakvih dokumenata, ali ove stvari. Meša, ja sam bio u Miami, brate, bio sam u Jacksonville. Brate, ruže ljudi. Šta si mu rekao ti kad je... Čovjek opljačko gas station za $500, brate, moj, pucao čovjeka u nogu. Brate, za $500. Jesi ti njega ulovio na dijelu, Enko? Nisam, brate, vidio sam kako se samo merkao. Aha, kako snima. A, okej, Meša, okej, brat moj. Trebao si ti njega odmah... Brate, idem opet za mjesec dana ako Bog da. Koliko ćeš ostati? To će ostati duže od jednog popodneva. Sad idem 28 dana ostajem, brate. Ali sad idem pravo za Miami, inšala. Za Miami, tamo i tamo ostajem 15 dana, poslije ćemo da šetamo. Aba da. Brate, gore dodeš. Gore dodeš, care, slušaj brata što ti kaže. Gore dodeš. Da imaš iskrene namere za biznis. Odmah imaš, odmah, brate, možda otvoriš. Ali, brate, sve ti je dozvoljeno. Licence, biznis, brate, pranje para u Ameriku. To je nemoguće, brate. To je koliko, brate, imaš opcija da pereš para. Višnja, čekaj na Čijenko, a zanimaju te i te sa druge strane stvari. Koje, brate? S druge strane... Pa, brate, ja sam otišao zbog posla. Jesi ti opravi šta gore? Nemaju potrebe. Ali nemaju potrebe pored posla. Jes, Meša, jes, brate. Pa ti opravo gore, ovi peru pare, ti pereš košulje, šta radiš? Nisam, brate, opravo, eto, otvorila mi se, hvala Bogu, prilike za posao, brate, idem sada kako Bog da idem. Čekaj, moram ja nazad na leđa, da meni nadođe go. Bar ide Jesse, brate. Šta ti meni reći sad? Mnogo sam prijatno. Potom će još Miami policija, LAPD. Brate, ima mnogo policije. Tebe će Horaciju uhapsit gore usred Floride. Brate moj, policija je gore strah i trepet. Nekad je ono po TikToku što gledaš videa snimanje. Kad vidu ljudi policiju, to je, brate, trese im se, zaredi im se krv u žilama, brate. Brate, gore nema zajebancije, brate. Gore nema zajebancije, ovaj mi je rođak, ovaj mi je... Nema, brate. Nema, odmah vode. Nema, sine, gore. Oni su ko Slobina Murija. Istuku pa pitaju ko si. Ne, sine, gore nema. Neko ono što Stara Milica dolazila sa stojadinom ko sa konvojom. Ljudi, ako neko ima rukavicu, bacite rukavicu, ljudi. Ako neko ima rukavicu... Ljudi imali neko rukavicu. Ako neko ima rukavicu, bacite rukavicu, ljudi. Brate, što je meni lijepo, ja ljudi bi volio putovat, nego bojim se i autoputa, bojim se i aviona. Evo rukavice, ljudi, evo rukavice. Ljudi, ili imamo rukavicu, ljudi, ili imamo rukavicu da nas snajpamo. Možemo da snajpamo, ljudi. Višnja. Ma ovdje pričaju. Šti kad se ja uozbiljem.